Vizuelni identitet je veoma važan. Iz toga je od ključnog značaja da sve što radite i čime se predstavljate izgleda perfektno. Ukoliko ste u prilici, angažovaćete dizajnera, ali ako sredstva to ne dozvoljavaju, možete i sami poraditi na dizajnu, a ukoliko niste u tome vešti, svako u okruženju ima bar jednu osobu koju bi to mogla da odradi pro bono. Postoji dosta sajtova koji vam dozvoljavaju da besplatno odradite dizajn. Jedan od najpoznatijih je Canva. Ono što je važno da znate je da ovakav dizajn može poslužiti za digitalni marketing, da se odradi dizajn za jednokratne događaje, ali sam kvalitet koji vam je omogućen da radite nije zadovoljavajući za ozbiljnu i kvalitetnu štampu. Ali bože moj, ako je u pitanju sam početak i sredstva nisu na raspolaganju, pa i ne mora sve biti savršeno. Međutim, nekada se bespotrebno plašimo da bi usluga dizajnera mogla da bude preskupa. Istina, u nekim situacijama jeste, ali uvek ih možete zamoliti da se uklope u okviru budžeta i time rešite problem. Uštedite vreme i dobijete kvalitetan dizajn. Možete jednostavno otići u agenciju i reći na raspolaganju nam je toliki i toliki budžet, da li biste mogli da nam izađete u susret. Iskreno, mi smo u velikom broju slučajeva podržali mlade u akciji i uvek smo se uklopili u okviru raspoloživog budžeta. Kada smo i ovu misiju rešili, nastavljamo dalje šta sve možemo učiniti da naš vizuelni identitet bude što bolji.